Zovem se Damjan i imam 50 godina. Sveti Nikola je oduvek bila slava koju slavim sa posebnim ponosom i sa svojom porodicom i sa svojim najdražim prijateljima. Svake godine taj dan provedemo uz smeh, priče i sećanja. Ove godine atmosfera je bila posebno topla. Gosti su se okupili, a šale su letele preko stola. Posna hrana se spremala u pozadini i sve je bilo u duhu praznika. Ali ipak, u vazduhu je bilo nečeg drugačijeg. Uvek sam voleo da čujem neobične priče, a nekako te večeri razgovor je krenuo baš u tom pravcu. Na slavi su bili moj kum Mihajlo iz Bora i brat od ujaka Mirko iz Novog Sada. Mihajla i Mirka znam od malih nogu, a njihove tragične priče sam čuo već ranije. Priče koje te nateraju da se zapitaš šta je stvarnost, a šta noćna mora. Al ostatak gostiju nije imao pojma o tome. Jedni druge nisu poznavali dovoljno dobro da bi mogli pretpostaviti šta će uskoro čuti. Dok smo razgovarali o običnim temama, pomenuo sam zvukove koje sam povremeno čuo noći na tavanu. Kao da nešto škripi i udara gore, kao da se nešto kreće, možda starost kuće, a možda i neka kuna, pošto one znaju da se usele na tavanu, ali ti zvuci umeju ponekad da stvore osjećaj nemira. Ispričao sam to kroz osmeh, ne očekujući ništa posebno, ali video sam kako su se Mihajlo i Mirko pogledali. U njihovim očima bilo je nečeg poznatog, nečeg što samo oni među sobom znaju. Mirko se oslonio na naslon stolice, pogledao me i rekao: "Dačo, ti znaš da ono što čuješ na tavanu nije ništa u poređenju sa onim što sam ja doživeo. Ali ovi ljudi ovde verovatno ne znaju, pa ako nemaš ništa protiv, ispričao bi šta se meni desilo." U tom trenutku svi su zastali. Mihajlo se nasmešio i odmahnuo glavom. "Ispričaj ti tvoju priču, pa ću posla ja moju. Neka ljudi odluče koja je strašnija." I tako pred okupljenim gostima Mirko je krenuo svoju priču od koje se diže kosa na glavi. Njegovo pripovedanje tiho se širilo kroz prostoriju dok su ostali slušali sa nevericom i sa strahom. "Zovem se Mirko i imam 45 godina. A ovo što ću vam sada ispričati desilo se davne 1998. godine. Bio je kasni septembar, sumorna jesen se polako spuštala na ravnice severne Srbije. Bio sam 19-godišnjak iz Subotice kada smo moj najbolji drug Bojan i ja odlučili da obiđemo Petrovaradinsku tvrđavu. Bojan je bio moj najbolji drugar iz ulice sa kojim sam odrastao. Veoma hrabar i radoznao momak, uvek spreman za avanturu. Kod njega je moglo sve odmah, dok sam ja bio uvek odmeren i organizovan. Taj izlet smo, mogu da kažem slobodno, planirali mesecima. Nekako smo obojica bili fascinirani tom istorijom, a Petrovaradin je bio mesto gde smo želili da zaronimo u prošlost i istražimo misterije tvrđave. Ta subota je bila oblačna sa hladnom i sivom svetlošću koja je obasjavala grad, stvarajući atmosferu koja je obećavala nešto neočekivano. Krenuli smo lagano, rano ujutro iz Subotice vozom prema Novom Sadu, Bojan i ja. Ali nešto u vazduhu je govorilo da ovaj dan neće biti običan za nas. Ali nismo mogli da shvatimo šta je to tačno. Voz iz Subotice klaparao je kroz ravnicu, a monotoni zvuk točkova po šinama bio je gotovo uspavljujući. Gledali smo kroz prozor u tišini, fascinirani prizorima starih kuća i polja koja su se prostirala u beskraj. "Baš je čudno nešto danas, zar ne?" Bojan je prvi prekinuo tišinu. Glas mu je bio tih, ali napet. "Da," odgovorio sam, još uvijek fasciniran krajolikom. "Kao da nas nešto vuče tamo, ne znam ni ja šta je. Ali osjećam neku nelagodu," rekao sam. Bojan je klimnuo glavom, očigledno osjećajući isto što i ja. Dok smo se približavali Novom Sadu, napetost je postajala sve jača i jača, kao da nas neka nevidljiva sila vuče ka Petrovaradinskoj tvrđavi. Nismo pričali o tome, ali obojica smo to osjetili. Neki neizgovoreni strah pomešan sa radoznalošću vladao je nama. "Sećaš se kad smo zadnji put pričali o tvrđavi?" Bojan se okrenuo prema meni, pokušavajući da opusti situaciju. "Priče o tunelima, ma, to je bre sve bilo za turiste, zar ne?" "Pa valjda," rekao sam ne baš ubeđen.
Ali ako su te priče istinite, zašto ne bismo i mi bili ti koji ćemo ih otkriti, jel? Bojan se nasmeo, ali osmeh mu je bio prisiljen, kao da je pokušavao da se ubedi. Ma da bre, ajde, šta je najgore što može se desiti? Do dolaska u Novi Sad napetost nije popuštala. Sunce je bilo zaklonjeno gustim oblacima dok smo izlazili iz voza. Hladan vetar nas je dočekao podsjećajući nas da nije kasno da se predomislimo. Ali naravno, obojica smo bili previše tvrdoglavi da bi priznali da imamo bilo kakav strah. Jednostavno smo želeli da obiđemo Petrovaradinsku tvrđavu, iako smo se potajno plašili te avanture. Kad smo stigli, sunce je već bilo nisko. Tvrđava je stajala pred nama, masivna i veoma veličanstvena. Njene zidine, tamne i obrasle mahovinom, odavale su utisak starine i nečeg skrivenog, nečeg što nije bilo deo turističkog vodiča i fotografija. Čitali smo u knjigama, a i gledali smo emisije u kojima su govorili da su ispod tvrđave kilometri i kilometri tajanstvenih tunela, drevnih hodnika koje nikada niko nije potpuno istražio. Bojan i ja smo bili uzbuđeni, zakoračili smo u tvrđavu dok su se senke širile po njenim zidinama. Čim smo kročili unutra, zaputili smo se prema unutrašnjim prolazima, vođeni nekim čudnim osjećajem radoznalosti. Kada smo ulazili dublje, svetlost sa spoljnog sveta polako je nestala, a zidovi oko nas su postajali sve hladniji i vlažniji. Sa sobom smo poneli nekoliko baterijskih lampi i nekoliko rezervnih baterija da imamo za ne daj Bože ukoliko se zadržimo. Naša stopala su se klizala po vlažnom kamenom podu, dok je svaki korak odjekivao u praznini poput šapata nekih davno zaboravljenih duša. Čovječe, ovi hodnici su stvarno jezivi. Prošaputao je Bojan dok je baterijom osvjetljavao zidove koji su bili prekriveni mahovinom i vlagom. Ovdje bre nije kročio niko godinama. Da, odgovorio sam tiho dok mi je pažnju privukao natpis na nepoznatom jeziku, prekriven slojem prljavštine. Pogledaj ovo, znaš li šta piše? Bojan je samo odmahnuo glavom. Ne, ali delo je kao da je nešto starije i od same tvrđave, čini mi se. Vazduh je postajao sve gušći, bio je težak i hladan. Mirisao je na vlagu i na nešto staro i trulo. Kao da smo hodali kroz zaboravljeno vreme dok su se odjeci naših koraka odbijali od zidove, stvarajući iluziju da nismo sami. Škripavi zvukovi su dopirali sa svih strana, ali ni jedan od njih nismo mogli tačno da lociramo. Jel čuješ ti ovo, majke ti? Pitao sam zaustavljajući se. Bojan je podigao glavu osluškujući. Nešto se kreće, ali ne mogu da procenim šta. Prošaputao je Bojan. Na svakom koraku bilo je teško ignorisati osjećaj da nas neko prati. Pogledao sam u stranu tražeći bilo kakav znak života, ali jedino što sam video bili su tragovi starih grafita ispisanih rukama ljudi koji su ovdje bili pre mnogo vremena. Bili su izbledeli, ali na njima se moglo razaznati nešto što je ličilo na crteže. Natpise na jezicima koje nikada nisam prepoznao. U jednom trenutku naišli smo na mala drvena vrata, stara i prekrivena debelim slojem prašine i paučine. Delovala su kao da nisu otvorena decenijama, možda čak i vekovima. Šta misliš da uđemo? Upitao je Bojan pokušavajući da zvuči opušteno, ali njegov glas je bio napet, skoro pa i drhtav. Ma hajde, šta može da bude iza njih, osim još više mračnih hodnika. Pokušao sam da se našalim, ali istina je bila da sam osjećao isto. Neka čudna jeza puzala je niz moju kiču. Bojan je gurnuo vrata koja su škripala tako glasno da je zvuk parao tišinu poput vriska. Zakoračili smo unutra, a svetlost naše baterije otkrila je sobu toliko mračnu i zapuštenu
da je delovala kao da je vreme stalo u njoj. Zidovi su bili prekriveni prljavštinom, a uglovima su se videle naslage paučine, kao i mreža koja je vekovima skupljala prašinu. Šta je ovo? Neka ćelija izgleda. Bojan je osvetlio pod i ugledali smo komadiće kostiju razbacane po podu. Nisu delovale kao ljudske, ali nešto u njihovom rasporedu izazvalo je neprijatnu nelagodu. Ovo mi se ni malo ne sviđa, iskreno. Rekao je dok je vadio cigaretu iz džepa. Zapalio ju je pa je povukao dim pokušavajući da se opusti. Ali ruka mu se tresla i znao sam da je prestrašen isto koliko i ja, ako ne i više. Možda bismo trebali da izađemo odavde. Predložio sam osjećajući kako mi srce ubrzano kuca. Polako bre, polako. Odgovorio je Bojan ispuštajući oblak dima. Nismo imali vremena da se smirimo. Nekoliko trenutaka kasnije, tlo pod našim nogama kao da je podrhtavalo, a iza zida, iza nas se začuo duboki jezivi šum. Bio je zvuk koji nisam mogao da objasnim, kao da je neko ili nešto disalo iza zidova, ili kao da je kamen sam živ pa se pomera. Ja ne mogu to da vam objasnim, verujte mi. Bojane, Bojane. Rekao sam tiho dok sam zurio tamo iza nas. Moramo da izađemo odavde odmah. Molim te, idemo odmah. Al Bojan je stajao nepomično. Oči su mu bile širom otvorene kao da je bio hipnotisan onim što se događa oko nas. Jesi li čuo ovo? Prošaputao je. Da, čuo sam. Hajde pokreni se, molim te. Povikao sam povlačeći ga za ruku, dok se tamni zvuk iza nas pretvarao u nešto nalik škripanju. Kao da se nešto pomera iza tih starih zidova, nešto što nije trebalo da bude tamo. Zakoračili smo unazad pokušavajući da se vratimo ka izlazu, ali svaki hodnik izgledao je isto i sada su svi zvuci postali sve intenzivniji, kao da nas nešto prati, nešto nevidljivo i nešto zlokobno, ne znam da vam opišem to. U jednom trenutku sam samo čuo: "Beži, beži!" povikao je Bojan i obojica smo potrčali kroz hodnik ne osvrćući se. Dok smo trčali prema izlazu, hodnici su postajali sve mračniji i uži. Prošli smo pored velikih metalnih vrata koja su bila zarđala i na pola otvorena. Nismo ovuda došli, Bojane. Ma jesmo bre, sećam se dobro. Mislio sam da sam od straha izgubio osjećaj kada smo došli, iako sam bio vođa puta. Utrčali smo unutra i odjedanput sve postalo tiho. Čak i neobično tiho, čak je i odjek naših koraka nestao. Osjetio sam hladan znoj kako mi curi niz leđa. Osjećaš li ti ovo? Bojan je prekinuo tišinu. Glas mu je bio napet, gotovo kao šapat. Klimnuo sam glavom i nisam znao šta da mu kažem. Srce mi je lupalo kao da će da iskoči iz grudi. Opet smo čuli škripanje, neprirodno jezivo škripanje, kao da neko vuče neki metal po kamenu. Okrenuli smo se, ali nismo ništa vidjeli. Hodnik iza nas je bio potpuno prazan, mračan i beskonačno dug. Bojane, ovdje ima nekoga, kunem ti se. Ovdje ima nekoga, nismo sami. Govorio sam panično. Bežimo odavde, bežimo, molim te, bežimo prema izlazu. Rekao sam pokušavajući da zadržim hladnokrvnost, ali nisam uspeo. Bojan je samo klimnuo glavom i izgledao je prebledelo. Išli smo sve dublje i dublje nadajući se da idemo prema izlazu, dok su hodnici postajali sve više klaustrofobični. Kao da se tvrđava zatvarala oko nas, gutajući nas u svoje kamene zidove, sve je tako izgledalo. Svetlost naših baterijskih lampi je postajala sve slabija, a tišina je bila sve gušća. Čuo sam svoje disanje, čuo sam teške korake i Bojanovo povremeno gunđanje dok smo pokušavali da pronađemo izlaz. I tada, odjednom naišli smo na mala metalna vrata, jedva metar visine. Vrata koje su vodila izgleda u još veću tamu. Možda ovuda. Rekao je Bojan, a u njegovom glasu je bilo sumnje. Zakoračili smo unutra u ogromnu prostoriju i odmah smo znali da nešto nije u redu. Vazduh je bio hladniji nego pre, a imali smo osjećaj da nas nešto posmatra. Na jednom iz drugog kraja sobe pojavila se nekakva plavkasta svetlost i u tom trenutku smo ga ugledali. Ugledali smo čovjeka ili bolje reći nešto što je bilo nalik čovjeku.
visoko biće sa tamnim prašnjavim ogrtačem. Imao je sigurno preko 3 metra u visinu, a lice mu je bilo sakriveno pod kapuljačom. Njegove ruke su bile neobično duge, a prsti mršavi gotovo koščati. Stajao je nepomično bez ikakvog zvuka. Ko ste vi? Upitao je Bojan, ali odgovora nije bilo. Tada je biće podiglo glavu, otkrivši lice, bledo i bez očiju, sa iskrivljenim usnama kao da se krive u osmeh. Taj osmeh je bio užasavajuć, poput noćne more koja se obistinjuje. Ja nisam mogao da pomerim noge, kao da su me koreni nekih nevidljivih sila držali prikovane za pod. Bojan je bio prestravljen. Idemo, idemo Bojane, idemo. Zavapio sam i konačno sam uspio da se pomerim. Počeli smo da trčimo nazad kroz hodnike, ali svaki hodnik koji smo prošli kao da je menjao oblik. Zidine su postajale sve bliže i bliže. Prostorije su se savijale pod neprirodnim uglovima, čudni zvukovi su dopirali sa svih strana. Trčali smo nekako bez cilja u panici, ali gdje god da smo krenuli, uvek smo nailazili na slepe ulice ili se vraćali na isto mesto, kao da smo bili u lavirintu. U jednom trenutku Bojan je zastao i tada sam čuo njegov krik. Okrenuo sam se, ali njega nije više bilo. Samo tihi eho njegovog glasa nestajao je u daljini hodnika. Bio sam izgubljen u tvrđavi koja je postala živi organizam. Pokušavao sam da ga dozovem, vratio sam se da ga tražim, ali odgovora nije bilo. Strah me je paralisao. Osjetio sam hladan dah na svom vratu, kao da me nešto posmatra iz tame iza leđa. Dozivao sam Bojana, ali njegovi odgovori nikada nisu došli. Zvučao je tako blizu pre samo jednog trenutka, al sada kao da je tišina progutala svaki zvuk. Zastajao sam na trenutak slušajući samo ubrzano disanje i eho sopstvenih koraka koji su zvanjali po hodnicima. Sama pomisao da je nestao i da sam ostao sam paralisala me. Trčao sam, padao, ustajao i opet trčao. Pokušavao sam da nađem izlaz, ali hodnici su postajali sve uži i gušći. Kao da me nešto zarobljava i kao da me vodi sve dublje u mrak. Bojane, Bojane, vikao sam iz sve glasa, ali jedini odgovor bio je eho mog glasa koji je dopirao sa svih strana. Zvuk je bio jeziv, kao da su zidovi vraćali moje reči iskrivljene kao podsmeh. Baterija u mojoj lampi već je slabila, a svetlost je treperila. Svaki put kada bi se smanjila, srce bi mi zastajalo. Trčao sam kroz hodnike, noge su mi klecale od umora, a vlažni kamen pod nogama postajao sve više klizav. Pao sam već ne znam ni sam koliko puta. Kolena su mi bila krvava i blatnjava, ali nisam se osvrtao na bol. Samo sam želeo da nađem izlaz odatle. Dozivao sam Bojana, ali ovog puta sve tiše i tiše. Glas mi je postajao sve više hrapav, kao da mi je snaga nestala. Lutao sam ne znajući više ni gde idem, ni koliko dugo hodam. Hodnici su izgledali beskonačno mračni i hladni. Svetlost moje lampe je već bila gotovo nepostojuća. Slabašno svetlo osvetljavalo je samo nekoliko koraka ispred mene, a onda u daljini primetio sam nešto. Blago svetlo koje je dopiralo na kraju jednog hodnika. Bilo je slabo, ali bilo stvarno. Bio je to prvi tračak nade, posle ne znam ni sam koliko sati provedenih u tami. Jedva sam hodao. Noge su mi bile teške kao olovo, a svaki korak je izgledao kao da se probijem kroz duboku vodu. Grlo mi je bilo suvo, a disanje plitko. Svetlost je bila tamo, mala, ali stvarna. Osjećao sam kao da me privlači, kao da postajem opsednutim tračkom nade. Ali kad sam konačno bio na korak do nje, noge su me napustile. Srušio sam se na hladni kamen, bez snage da ustanem. Posljednje što sam video pre nego što me tama potpuno obuzela, bilo je to svetlo. Svetlo koje je treperalo pred mojim očima. Sljedeće čega se sećam, bilo je svetlo iznad mog kreveta, ali to nije bilo ono hladno i sablasno svetlo iz tvrđave. Bilo je to sterilno bolničko svetlo. Osjetio sam čistu posteljinu ispod sebe i čuo ritmičan zvuk aparata. Polako sam otvorio oči, a iznad mene su stajali nepoznati ljudi, doktori i medicinske sestre. Mirko, jeste li dobro? Upitao jedan od doktora, gledajući me zabrinuto. Gledao sam u njega pokušavajući da se setim šta se desilo. Gde sam ja?
promucao sam osjećajući kako mi se vrti u glavi. Vi ste u Novosadskoj bolnici. Našli su vas onesvešćenog na uglu u Petrovaradinsku tvrđavu. A Bojan? Prošaputao sam. Gde je Bojan? Doktor je slegnuo ramenima. Niko drugi nije pronađen, još uvek. Počeo je tiho, kao da je bio svestan težine informacija koje će podeliti. A vaši roditelji su prijavili vaš nestanak pre 18 dana, tako da, eto, konačno smo vas pronašli. 18 dana? Te reči su mi odzvanjale u glavi, kao odjek u onim beskonačnim hodnicima. Kako je moguće da je prošlo toliko vremena? Mislio sam o sebi. Izgubio sam svaki pojam o vremenu dok sam lutao po tvrđavi. U mom sećanju se činilo kao da smo pre nekoliko sati ušli u tvrđavu. Kako je moguće da sam tako izgubio pojam o stvarnosti tog trenutka? 18 dana, prošaputao sam gledajući doktora zbunjeno. Ne razumem. Koliko dugo smo bili unutra? Ne sećam se ničega. Doktor je klimnuo glavom saosećajno. Znam da je zbunjujuće, a jutro su vas pronašli u nesvesti i pravo su pozvali policiju. Policija, vatrogasci i druge jedinice i dalje pretražuju tvrđavu. Još uvek nisu pronašli vašeg prijatelja. Tragaju i dalje za njim, ne brinite, bit će sve u redu sigurno. Samo se opustite i smirite. Osjećao sam kako mi srce lupa u grudima. Osjećaj očaja me obuzeo. Bojan je bio sa mnom sve vreme. Kako je moguće da su pronašli samo mene? Njegov glas kao da je još uvek ozvanja u mojim ušima. Ali sada je sve to delovalo daleko, nestvarno kao košmar iz kog sam se probudio, ali tragovi užasa su još uvek ostali. Neće ga naći. Promrmljao sam gotovo mehanički zureći u zid ispred sebe. Doktor je podigao obrvu nerazumevajući. Kako to mislite da neće naći? Spasilačke ekipe ga traže, sigurno će ga pronaći, nemoj da se brinete. Ali ja sam duboko u sebi znao, nešto se dogodilo unutar tih zidova, nešto zlokobno, nešto što nisam mogao objasniti običnim rečima. Sve izgledalo kao da se izdešavalo nekoliko sati, a prošlo je 18 dana. A Bojan je ostao izgubljen u tom mraku, neće ga naći. Ponovio sam, sada malo glasnije, ali bez trunke nade, ostao je u tami. Doktor je ćutao na trenutak, verovatno misleći da sam još uvek u šoku. Njegove oči su govorile da mi nije verovao. A i kako bi mogao verovati? Kako da objasnim osjećaj nečega što se nalazi van stvarnosti? Nekog užasa koji se nalazi tamo u tim zidinama? Ali ja sam znao istinu. Bojana nikada neće pronaći. Taj deo tvrđave, mesto gde smo se zagubili, to je bio deo tvrđave koji je proklet. Dani nakon mog buđenja u bolnici bili su pravi pakao. Svaki dan sam proveo u policiji sedeći u sobi za ispitivanje, suočen sa nepoverljivim pogledima inspektora. Sumnjičili su me da sam ja ubio Bojana ili da bar krijem nešto važno. Moje izjave nisu imale smisla za njih, ali kako sam mogao objasniti ono što ni sam nisam mogao da razumem? Kako sam mogao da im objasnim da sam proveo 18 dana u tim mračnim hodnicima, a delovalo je kao nekoliko sati? Slušaj, Mirko, rekao je inspektor jedne večeri, umoran od svega. Tvrdiš da ste bili unutra nekoliko sati, ali mi znamo da ste nestali skoro 3 nedelje. Kako misliš da poverujem u to? Gde je Bojan? Jeste se drugirali? Sedeo sam preko puta stola, a on je pritiskao cigaretu u pepeljaru, frustriran. Znao sam da mi ne veruje. A i kako bi mogao? 18 dana. Proveli smo 18 dana tamo. Odgovorio sam tiho, kao da sam govorio samom sebi. Ali bilo je totalno nestvarno, kao da je tamo unutar tvrđave vreme stalo. Rekao sam već koliko puta do sad, bila su tu mala vrata, iza njih je bio čovjek od 3 metra, čekao sam u tami. Možda nije ni bio čovjek, ne znam ni sam, neku, možda čudovište neko, ne znam ni sam, nisam vidio nikad tolikog čovjeka. Inspektor me prekinuo odmahnuši glavom i uzdahnuši. Znaš ti koliko si puta menjao priču? Svi ti tvoji detalji. Dečko, ti si izgubio razum. Ti si izreo za ludnice. Osjetio sam jezu kako se spušta niz kičmu. Kako sam mogao da im opišem i da im objasnim ono što sam stvarno video? Kad je sve to zvučalo kao ludačka priča. Zlo koje je vrebalo u tami. Čovjek od 3 metra nije bio običan čovjek. Bilo je to neko drevno stvorenje, zaboravljeno. Nešto što je tamo spavalo sigurno vekovima.
Inspektor i doktori su zaključili da sam zreo za psihijatriju, da sam sišao sa uma. Uputili su me na psihijatrijsko lečenje gde sam proveo neko vreme. Svaki razgovor o Petrovaradinskoj tvrđavi bio je strogo zabranjen pod pretnjom da ako budem širio informacije o tom slučaju, bit ću opet vraćen na lečenje i duže zadržavanje. A ono što si video, Mirko, je samo projekat tvoje traume. A zaboravi na to. To je jedini put ka oporavku, to je sve što mogu da ti kažem. Ako budeš nastavio dalje da pričaš o tome, nažalost, morat ću da te vratim ovde na psihijatriju. A kako to da zaboravim? Šta je sa Bojanom ako sam ja sve to izmislio? Mislio sam o sebi. Doktor je tvrdio da će se Bojan sigurno jednog trenutka pojaviti. I svaki put kad zatvorim oči, video sam te hodnike. Osjećao sam miris vlage i truleži. Čuo sam korake u daljini. I svaki put kada bi sklopio oči, video bi siluetu tog stvorenja. Zlo koje tamo spava nisam izmislio, kunem vam se. Ono je stvarno. Ono je stvarno i čeka da bude probuđeno. Pre izlaska iz bolnice pokušao sam da upozorim svakoga koga sam mogao. Lekare, sestre, čak i druge pacijente. Molim vas, nemojte ići tamo nikad. Nemojte ići u Petrovaradinsku tvrđavu. Tamo spava neko zlo. Nešto što se ne sme probuditi. Svi su me gledali sa podsmehom, kao da sam još jedan izgubljen slučaj. Ali ja sam znao istinu. Nikada neće pronaći Bojana. A oni koji odu tamo sledeći put, možda će oni završiti kao i on. Kada je Mirko završio svoju priču, prostorijom je zavladala tišina. Svi su ćutali, očigledno pod utiskom onog što su čuli. Neko je nervozno otpijao gutlje rakije, a par gostiju se samo pogledalo, kao da su pokušali da se uvere da je to sve samo obična priča. Ja sam osjećao jezu, iako sam već davno čuo tu Mirkovu priču. Ali pre nego što su se gosti sabrali, Mihajlo se nagnuo napred i polako progovorio. Mirko, moram priznati da je stvarno strašno to što si doživeo i svom srećom preživeo. Ali veruj mi, ono što ću ja ispričati, ništa manje nije jezivo od svega ovog. Svi pogledi su se okrenuli ka njemu. Mihajlo je podigao čašu, pogledao me preko stola kao da traži moje odobrenje da nastavi. A ja sam samo klimnuo glavom. Znao sam šta sledi, ali ostatak gostiju nije bio spreman na ono što će čuti. Mihajlo je otpustio dugačak uzdah, pogledao u daljinu kao da se prisjeća svakog detalja. A onda je počeo svoju priču još mračniju i strašniju od Mirkove. Zovem se Mihajlo. Imam 50 godina i rođen sam u jednom malom selu nadomak Bora. Moja sestra Vera i ja smo rođeni kao blizanci. Bili smo jako slični, gotovo istog razmišljanja i istih stavova, dok smo za neke stvari bili potpuno različiti. Likom nismo mnogo podsjećali jedno na drugo. Ja sam bio visok crn mladić sa dubokim glasom, a ona je bila sitna smeđa devojka sa nežnim i umilnim glasom. Moja sestra je oduvek bila sklona sujeverju i nekim glupim narodnim verovanjima, dok sam ja verovao u Boga i išao redovno u crkvu, postio i pričešćivao se. Njena radoznalost i potreba da kontroliše stvari često ju je gurala u tamne vode paranormalnog. Ta strana ličnosti bila je njena fatalna slabost. Naša priča počinje jednog majskog dana 1998. godine. U tim godinama radio sam u jednom kafiću u Boru kao konobar, a kada bi leto došlo, uvek bi sezonu radio u Budvi, a onda bi se vraćao u Bor. Sestra je radila u jednoj pekari kao pomoćnik glavnog pekara i mnogo je volela taj posao. Živjeli smo zajedno u Ujakovoj kući koju nam je dao na korišćenje, jer je on žive u Austriji i jako retko je dolazio, tako da smo se mi osjećali kao u svojoj kući, dok su naši roditelji živjeli na selu. Lepo smo se navikli na život u gradu, ali uvek postoji ono ali. Naša priča je krenula nizbrdo jednog prokletog utorka. Tog dana sam se ranije vratio sa posla i tada sam primetio da je Vera bila emotivno slomljena, plakala je. Pitao sam je šta se desilo, a onda mi je kroz suze jedva razumno rekla da je njen dugogodišnji dečko Marko iznenada i neočekivano prekinuo njihovu dugogodišnju vezu. Vera je bila potpuno slomljena.
Gledao sam je kako pati, a nemoćan sam bio pored nje jer nisam znao kako da je utešim. Pokušao sam na sve načine da ih pomirim, ali nije bilo uspeha. Jednom sam razgovarao i sa Markom, ali on nije hteo da čuje za mirenje, a ni jedno od njih nije htelo da otkrije razlog raskida. Marko je bio gradski mangup, lep, krupan mladić za kojim su devojke jurile kao bez glave. Zbog toga je često bivao okrutan prema moje sestri, varao je na svakom koraku, a ona je sve to trpela i pravila se da ne vidi, jer ga je mnogo volela. Osjećao sam se pogubljeno zbog cele situacije i pomalo nervozno, znajući da je moj odlazak u Budvu sve bliže. Ostalo mi još nekoliko dana do početka sezone, ali gledajući Veru u tom stanju nakon raskida, shvatio sam da moram biti uz nju. Žao mi je što se ovo dogodilo, ponavljao sam danima, ali uz to sam i uvek i govorio da sve ima svoj razlog i da je sigurno moralo tako da se desi iz nekog razloga, pokušavajući da pronađem neke prave reči da je utešim. Ali osjećao sam u sebi nemoć, jer je ona svakog dana bivala sve gore, a ja sam morao otići. Bio je to težak period za oboje, ali tešio sam se da će to malo trajati i da će proći. Rekla je, idi radi, ne brini zbog mene, bit ću ja dobro. Javljaću ti se svaki dan telefonom. Tako je i bilo. Odlučio sam da krenem za Crnu Goru da ne bi ostajao bez posla, jer je sezona već krenula. Dok sam bio u Budvi nisam ni slutio šta Vera planira. Njena odluka da se upusti u okultistički ritual bila je iznenadna i mračna. Nisam znao ni to da je pokojna tetka Radmila imala veliki uticaj na nju u tom smislu dok je bila živa. Tetka je prenela sve tajne crne magije i mnogih drugih satanističkih rituala. A ono što je bilo najstrašnije od svega, otkrila joj je drevnu tajnu čarobnog ogledala. Ritual za koji su samo znali najveći poznavaoci okultizma. A ja sam bio daleko i bio sam nemoćan, ni ne sluteći šta se dešava. Jedne subote negde oko ponoći, Vera je otišla na jedno staro seosko groblje da sprovede tajni ritual. Pažljivo je odabrala zemlju sa četiri različita groba, simbolično sa četiri strane sveta na groblju. Pripremila je svoj materijal za ritual, pažljivo ga pakujući u torbu, dok je sve vreme izgovarala mantru za buđenje pokojnika. Ujutru kada je svanulo, odnela je tu istu zemlju u crvenoj torbi na liturgiju, da se osvešta, baš onako kako ju je naučila tetka Radmila. Provela je sve vreme liturgije na jednom mestu, izgovarajući u sebi mantru za mešanje svetle i tamne sile. Sve korake već i unapred predvidela, znajući da je sestra naše babe, baba Ljubica koja je živela u Boru, bila na samrti. Vera ju je često posećivala pripremajući se za konačni čin rituala. Nakon što je baba preminula, Vera iskoristila priliku za svoj obred da ga dovrši do kraja. Stavila je pripremljenu osveštanu zemlju u kovčeg ispod babine glave i tako su baba Ljubicu sahranili, ne znajući za mračne radnje koje su se odvijale iza kulisa. Na taj način je završila ritual kombinujući svetinju crkve sa tamnim silama koje je prepoznavala iz okultizma. To je bila mračna strana moje sestre Vere koju nisam prepoznavao. Nakon sahrane, Vera je žurno otišla kući i postavila ostatak pripremljene zemlje ispred ogledala koje je nedavno kupila. Zatim je zapalila veliku slavsku sveću koju je kupila u crkvi i čekala je ponoć. Kada je sat otkucao ponoć, Vera je počela sa prizivanjem izgovarajući reči demonske mantre u tamnoj sobi. Uprko strahu koji je obuzimao, Vera nije odustajala. Bila je odlučna da prizove najmračnijeg duha za kojeg je čovjek ikad znao, Bijelziboba, jednog od prinčeva tame, i da mu se obrati za pomoć. Vera je osjećala kako je se usne suše dok je silni znoj izbijao iz nje. Njeno telo je gorelo od vrućine, a vrtoglavica je obuzimala njen um. Uprkos ovim fizičkim znakovima upozorenja, Vera nije odustajala od svog cilja. Njena odlučnost bila je jača od straha i neugodnosti koju je osjećala, ali je bila rešena da vrati Marka po svaku cenu, pa makar i da plati svojom dušom. Satima je čitala mantru za prizivanje, ali se sve vreme činilo bezuspešno. Mislila je da je čarobno ogledalo ipak samo bajka, a onda, kao iz neke dubine, začula je blagi šapat, jedva čujan. U početku je mislila da je to promaja i da je se pričinjava, ali glas iz trenutka u trenutak postajao sve intenzivniji. Skini krst sa vrata.
Odjednom se setila da oko vrata ima Tisov krst iz ostroga koju je majka poklonila. Brzo ga je odložila sa strane i opet kleknula pred ogledalom. Ubrzo zatim u ogledalu pojavila se nekakva svetlost, jasno pokazujući uspeh rituala. Vera je bila već upozorena da ne sme ni slučajno pogledati utvaru direktno u oči. Njegov jezivi glas odjeknuo iz ogledala upozoravajući je. Saša! Vera je spuštene glave, puna očaja i neke lude hrabrosti, pogledala u zemlju posutu pred ogledalom, ne pokušavajući da ga pogleda u oči. Njegova srebrna kosa vijorila se u ogledalo dok je stajao pred njom. Nekoliko trenutaka nije mogla da izgovori reč od straha, a onda je odlučno progovorila. Izvinite što vam smetam, želim samo da vratim svog Marka koji me ostavio, a ja ću učiniti sve što mi budeš tražio. Nije ni trenutka razmišljala o posljedicama, bila je samo opsednuta povratkom svog bivšeg partnera. Jesi li spremna da platiš cenu svoje žene? Spremna sam, reče Vera. Bijelzibob je prihvatio njen zahtev. Neka ti bude. Znaj da sada tvoja duša pripada meni. Vera je prihvatila dogovor potvrdivši svoju odluku. Stavi nešto njegovo iznad sveće i spali ga, reče utvara. Vera imala spreman pramen njegove kose koji je stavila iznad plamena sveće, a zatim ga spalila. A sada dodirni ogledalo, rekao je glas. Vera je bez razmišljanja dodirnula ogledalo, a onda je osjetila silnu glavobolju i pala je duboku nesvest i tako je ostala na podu ležeći do samog jutra. Ujutru negde oko 10 sati probudila se sa jakim bolovima u glavi. U tom trenutku neko je zazvonio na vrata. Pogledala je u ogledalo koje je izgledalo potpuno obično, dok je sveća dogorela do kraja. Brzo je ustala i otvorila vrata, a onda se iznenadila kada je ugledala izbezumljenog Marka. Došao sam da se pomirimo, reče Marko. Veri se konačno vratio osmeh na lice, srećna što je ponovo sa njim zagrlila ga i poljubila. Dugo su bili zagrljeni na vratima, a onda su bez reči ušli u kuću. Međutim, primetila je nešto čudno u njegovom pogledu, ali odlučila da zanemari to i uživa u njegovom društvu. Proveli su cijeli dan zajedno, a onda je Vera odlučila u jednom trenutku da ode do crkve kako bi se zahvalila Bogu, računajući na to da je svemu tome doprinela Božja blagodat na liturgiji. Ali to nije bilo tako. Za to vreme Marko je ostao kod kuće zbog glavobolje jer je prethodnog dana prepio. Dok je Vera prilazila crkvi s namerom da se pomoli i zahvali Bogu na povratku Marka, osjećala je mešavinu radosti i olakšanja, no istovremeno je osjećala i nekakvu nelagodu zbog Markovog čudnog ponašanja. Taman što je zakoračila da uđe, osjetila je snažnu nesvesticu i pala pred crkvu, a onda je snažno lupila glavom o crkveni prag. Sljedeće čega se sjećala bilo je buđenje u bolnici, osjećajući se zbunjeno i nemoćno dok je ležala na krevetu. Pogledala je u sat i nije mogla da poveruje da se probudila tek sljedećeg dana i koliko je dugo vremena prošlo od kako je pala u nesvest. Brzo je ustala osjećajući se nelagodno u sterilnom okruženju bolničke sobe, a zatim je pobegla. Kad je stigla kući, zatekla je Marka kako sedi, ali u istom položaju kako ga je ostavila. Kao da je statua bez duše, osim što je izgledao potpuno izgubljeno i raščupano. Bila je zbunjena i prestrašena kad je primetila njegovo čudno stanje. Marko, dozivala ga je, a on se odjedanput okrenuo prema njoj i potpuno normalno reče. Jao, izvini, nešto sam se zamislio, ne znam šta mi je. Reče Marko uz neki čudan osmeh. Taj dan je prošao normalno, ali kako su dani odmicali, Vera je primećivala promjenu u njegovom ponašanju. Nekada blistava energija zamijenjena je nekakvom tihom i mračnom. Iz dana u dan osjećala je kako se sve više i više udaljavaju jedno od drugog, iako se trudila i davala sve od sebe da to ne bude tako. Jednog dana, kada se vratila sa posla, zatekla je užasan prizor.
zatekla je Marka obešenog u dnevnoj sobi. Bila je šokirana i zatečena prizorom, odmah me je pozvala na telefon. Pala je u oča i krenula da plače na sav glas dozivajući moje ime. Ubrzo zatim pronašla je Markovo pismo koje je ostavio na stolu. Zgrabila ga onako panično drhteći i krenula da čita. U pismu je pisalo: "Draga Vera, možda će ti ovo zvučati kao ludilo, ali ja sam danima izgubljen. Nešto me uhvatilo i ne pušta me. Nešto se uvuklo u mene i šeta kroz moj stomak. Osjećam se kao da tonem u crnilo i ne mogu više. Ne mogu dalje. Oprosti mi, Vera, molim te. Oprosti. Volim te." Svaka reč u pismu bila je kao udarac u njen već slomljeni duh. Bio je to trenutak potpunog haosa i rasula dok je pokušavala shvatiti kako su se stvari tako pogoršale. Osjećala je kao da je gurnuta na rub ludila, suočena sa neobjašnjivim i mračnim silama koje su se okomile na nju i Marka. To je sigurno zbog čarobnog ogledala, ponavljala je neprestano. Stigao sam kasno, a ona me dočekala sa očima punih suza. Njeno lice bilo iskrivljeno od bola. A onda je odlučila da mi poveri sve. Rekla mi je kako je došla do očajničkog rešenja i kako je prizivala duhove iz tame preko čarobnog ogledala kako bi vratila Marka. Bila je prestravljena i stalno je ponavljala kako se plaši i kako je Marka ubilo ogledalo. Nakon te večeri Vera je počela da se menja, postajala je sve više udaljena, kao da je nešto unutar nje postalo hladno i bezdušno. Pokušavao sam na sve načine da je pomognem, ali je bila kao zarobljena u sopstvenom strahu i očajničkoj patnji za Markom. Molio sam je mesecima i ubeđivao da odem u crkvu, da se ispovedi i pričesti i da joj se očita molitva za zdravlje, ali Vera nije htjela ni da čuje za to. Samo je gledala u jednu tačku i ponavljala: "Marka je ubilo ogledalo, Marka je ubilo ogledalo." I sve tako danima u krug. Mjeseci su prolazili, a Vera je polako počela gubiti razum i dodir sa realnošću. Postajala je agresivna i nekontrolisana, a pokušaj smirivanja ili zaštite bili su uzaludni. Dešavalo mi se da sam bivao u situaciji da je vežem, da se ne bi povredila, a tada bi vrištala do besvesti. Bez obzira koliko sam se trudio sklanjati oštre predmete i stvari kojim bi mogla da se povredi, nisam mogao spasiti moju voljenu sestricu i zaustaviti je od njenog bežanja u ludilo. Nakon godinu dana borbe, shvatio sam da ne mogu više samostalno da se nosim sa njenim stanjem. Morao sam je smestiti u duševnu ustanovu na privremeno lečenje, ali nažalost tamo je ostala sve do dana današnjeg. Bila je to teška odluka koja me duboko bolela, ali nisam imao drugog izbora. Dok sam je gledao kako tone u toj nepoznatoj stvarnosti, osjećao sam se bespomoćno i slomljeno. Dok sam kao brat blizanac delimično osjećao svaki bol i svaku patnju koju je ona proživljavala u njenoj borbi sa neobjašnjivim silama koje su je progonile. Ova tragedija je bolna lekcija i nauk svima da se ne sme igrati sa mračnim silama, jer posljedice mogu biti strašne i neizbrisive, kako na nas, tako i na naša pokolenja. Kroz ovaj težak period shvatio sam da jedino Bog i Vera mogu pružiti istinski mir, pomoć i zaštitu od zla. Naučio sam da je ljubav i podrška porodice kao i prijatelja neprocjenjiva u najtežim trenucima. I dok moje srce krvari za mojom najlepšom i najdražom sestricom, i dan danas se molim za nju da pronađe svoj put ka svetlu i miru pod Božjim blagoslovom. Kako je Mihajlo završio svoju priču, tišina koja je zavladala bila je gotovo opipljiva. Niko više nije ni pokušao da se našali, niko nije ni pokušao da razbije napetost. Čak i plamen sveća na stolu delovao slabije, kao da je i on podlegao težini onog što smo čuli. Gosti su se pogledali, neko je tiho prokomentarisao kako su to samo priče. Mihajlo se nasmešio i rekao: "Kako god želite, ali bolje vam je da verujete." U njihovim očima se jasno vidjelo da će te noći svako od njih dugo ostati budan, osluškujući svaki šum u mraku. Pokušao sam da vratim opuštenu atmosferu ponudivši još jedno posluženje, ali misli su mi bile negdje drugde. Čak i ako sam te priče čuo dosta ranije, sada u ovom trenutku delovale su stvarnije nego ikada. Mihajlo se naslonio nazad iscrpljen, kao da ponovo preživljava svaki trenutak iz priče.
Mirko je tiho sklonio svoju čašu ne izgovarajući ni reč, a kada su gosti počeli da odlaze, svako je nosio sa sobom deo te težine. Kasnije, te noći kada sam ostao sam u kući, zatekao sam sebe kako osluškujem tišinu. Neke priče najbolje da ostanu neispričane, a za neke je bolje i da nikad ne saznamo. Ako vam se sviđa naš kanal i ako želite još ovakvih priča, molimo vas da lajkujete naš kanal i da šerujete naš sadržaj. Hvala.